Dobrodošli na moj kanal. Danas pravimo obilno vegansku lazanju od sočiva, koja je hranljiva i zasitna. Veoma sam uzbuđena što mogu da podelim ovaj recept sa vama i mislim da će vam se jako dopasti. Pravila sam ovu lazanju nekoliko puta i svaki put je bila pun pogodaka. Pogledat ćemo koje su namirnice potrebne: sočivo, povrće i bogat paradajz sos. I vodit ću vas kroz cijel proces slaganja. Za početak bit će vam potrebno kuvano sočivo, koje je odličan izvor proteina i vlakana. Za bešamel ćemo koristiti kokosovo ulje, brašno, biljno mlijeko, začine i nutritivni kvasac, koji mu daje sirastu i orašastu aromu. Sada ćemo napraviti testo za lazanju. Koristit ćemo brašno, akvafabu, soj i po potrebi malo vode. Zamesit ćemo glatko elastično testo, koje zatim ostavimo da odmori oko 30 minuta, pre nego što ga razvaljamo. Zatim će vam trebati seckani crni luk, beli luk, mrkva, paradajz, začini, bilje, crno vino i paradajz sos, koji je ključan deo svake lazanje. Sve dobro propržimo i izmiješamo da se ukusi lijepo sjedine. Od pripremljenog testa napravimo 8 jednakih dijelova. Svaki deo tanko razvaljamo na duge široke trakove. Trakove kratko potopimo u ključanu slanu vodu, samo na nekoliko sekundi, a zatim ih odmah prebacimo u hladnu vodu da zaustavimo kuvanje. Hajde da pričamo o procesu slaganja. Prilično je jednostavno. Počnite slojem bešamela, zatim stavite sloj kora za lazanju, pa sloj sočiva i ponovno sloj bešamela. Ponavljajte dok ne potrošite sve sastojke, završavajući slojem bešamela na vrhu. Ovaj recept je pravo otkrivenje za sve koji vole lazanju, a žele da jedu malo zdravije. Magija se dešava kada izvadimo lazanju iz rerne. Ispod se otkriva kremasto, mirisno jelo koje će oduševiti svakoga za stolom.
Poslije oko 30 minuta pečenja lazanja postaje zlatno smeđa i ključa po ivicama. Napravili smo preukusnu vegansku lazanju od sočiva, puna ukusa i hranljivih sastojaka, dokazujući da biljni obroci mogu biti i raskošni. Ako vam se dopao ovaj recept, ostavite komentar ispod i pogledajte moje druge video snimke sa zdravim veganskim obrocima. Voljela bih da čujem vaše utiske i da vidim šta vi spremate u svojoj kuhinji. Vidimo se uskoro.